I pozdrav svima! Dobrodošli u moj novi video. Ja sam Nemanja i danas ćemo igrati Brawl Stars! Ljudi! Ja isto snima i onda kad ona završi onda ćemo možda igrati ja i ona zajedno. Ljudi, moj tim je umro. Samo sam ja ostala. Hoćemo gledati vašu sestru. Aj, može. Piši u to komentare što bi te i da snimam, pa ću vam ja to iskočiti. Jedino, to je ono, a te neke igre ne mogu. Ljudi, pišite mi u komentarima, kao što ste čuli, valjda mogu data, pišite mi u komentarima što da snimim, ja ću to snimati ako imam. Ajmo, idemo je gledat. Umrla je. Shadon, ubit će ga, ne, izgubili su, a ja sam tamo ušao da je gledam. Da, zapretite me, gledajte plus 4 trofeja dole. Zapretite mu gledajte na Mariju Đurić na kanalu tome. I njegovog su s Andri Maletić, dobri su youtuberi. Zakaj? Za je moja komšinica, pa će je pustit. Ljudi, neće se vama igrati. Slušajte me. Moram da vam nešto kažem. Sad ona piše, nije ni bitno što piše. Okej. Ja sam krećem u meč. Krećete me zaprate. Zapratite nju, odmah. Zovem se Andreja Đurić. Odmah zapratite. Redi ljudi, hello. Svako da ne zna ko sam. Hello. Sad ću da vam napišem da snimam. Ja snimam. Pa ljudi, igramo Spyper, ako niste skontali. Ako ste prvi put na mom kanalu, obavezno bacite like. Uplatite se na moj kanal. Lupite to zvonce. Ljudi, inače snimaću... Snimaću... Pazi, da ću da vas ne vidimo na ne. Malo se spušta. I... Bolu ti je glupost. Ne! Treće mjesto smo, ljudi. Treće mjesto! Treće! Ne valja rosu za ovo, ne valja. Time to take care of the weeds. Hvala nam još 10 česta prvog. Uzmemo ko? Neko to, brate. Karla, može. Znači, obavezno pišite u komentare šta bi vam teo da snimam. Šta bi vidjeli, odnosno da snimam. Samo recite. Kako snimat? I ako želite i Slendermana da vas snimati. Zašto? I Minecraft. Možda nekad budem snimao i Minecraft na televiziji. Nikad se ne zna. Ljudi, Colt. Colt, ne, Colt. Frank! Ljudi, Frank! Beži! Ne. Peto mjesto minus 4 trofeja. Ne valja igrat duo. Ne valje uopće igraču. Hajde, ajde ćemo s ovo uzeti El Primo. El Prima? Moga omiljena lika, napišite u komentare i koji je vama omiljeni. Lik u Brawl Starsu. Da, tako da. Može? Okej. Tako da. Idemo napis. Brawler, ovo, ostalo je 10 igrača, neko je već poginio, ili ti umro, evo drugi alp, Primu, veš to od mene, ja ću biti u bunu, i ovdje ću, jedno, 6 igrača, da. Ne, Shelly me vješili. Shelly ima ulti, ne! Osmo mjesto! Brate! Nije fair.
Nije fair. Imam 14 gemova, vidite. Igra. Idemo vano da vidimo nešto. Nama je 99. Vidite koliko ovaj prvi ima trofeja. 5000. Ljudi. A imam samo 8 brawlera. Potaknem to pun, imam 15. Oni 5 gemova. Za token dublere. Hajde. Ništa, idemo odigrati još par rundi i završavamo se. Možda. A jednom dobio, jednom ću pa mi snimat otvaranje česla. A budem u ovom videu dobio čest otvarač. Jednom ga Bull i on je FK. Nije FK. Nijevka, ubio me! A ne, brate! Pravi si nevka! Ovo mi per, ljudi! Nemam nekog pozvat, nemam. Oj, joj! Nemam nikog da pozovem, ljudi! Da li da budem Shelly ili ne? Aj, biti Shelly. Jedno mora se biti Shelly nekad, brate. Moram biti Shelly, znači, moram. I, a baš mi slaba. Na blizinu kad uđe su čestili u neprijatelja skida baš puno Shellyta, ali na daljinu skida grozno. Da ne pričam, ljudi. Moja Shelly je... Ma katastrofa mi je Shelly. En, oni dvoje će li se pobit. Ne Rico, Rico, Kiko! Rico, glup je ko Kiko. Rico! Minus 1 trofej, 100%. 0 trofeja. Makar neš, ljudi. Makar nešto. Ovo mi je prva epizoda što snimam sama Bravo Star. Tako da... E, ovako. E, tu sam moja seka je so dog. Pobedli ti. Jeste čuli nju? Pobeda ljudi, tako je rekla. Vidi ovo. Ne ubija me magla, ja sam u nju. E, ja se zovem magla, vi je zovite kako hoćete. Ili magla, ili din, ili otro. Bilo tako, bilo tako. Sam da snimam, za zabavu. Ne, rosa. Bežiš kukavce, da gaš. No, pen. Pen se kilo, baš može. A, prije, kad sam prvi put čuo za pen, sam mislio da ona puće neke jake lektere za njenu uši, ali nije. Bum! Reći na bu... Nije bu... Bum! Jo, ljudi! Jeste vi ovo vidjeli? Umalo me je ubila, ljudi. Sad moramo naći tu pen. Nije pen. Pobjeda, ljudi! Pobjeda! Ušao sam. Što sam sreta? Let's go! Kakav je ovo bio moj glas? Što sam sreta? Vidite ovo. Imam za rade brawlera. Ilkin, odikam brawlera.
da potrošim 20, ne 30 gemova, ja imam 14 gemova. Joj. To mi jedino nije cool. Kod tata na telefonu sam dobio prima što sam kupio. To za rare bravlera da ga dobiješ. I onda ja to otvaram i odjednom se vrti prima. Ja rekao, je li ovo primo kad nisam imao milijun godina? Ja rekao, ja vidim ono ja. Evo primo! Gori! Gori! Ne, Riku! Riku ti na zakladku djeca. Šalim se ljudi. Obeže Riku od mene, čim sam vidio. Čim je vidio čim je vidio? Da sam ubio El Prima, šalim se. On bi mene ubio ko zeca. Vidit ga di pobežu. Sad ću ga ja sredi, ja ću dobiti. Šalim. Oh, nope, što me umalo ubio. Nope, ima Karlo što me ubiti. Tam. Ne, čekajte me. Evo, dajde, ljudi. Ne. Navijam za Riko. Bravo, Riko. Evo. Plus, čekajte se, ja, ljudi. Odlično. Uzmijte se, ja. To. 850. Ja imam speed, imam Robo Rumble, imam sve. Imamo jednu zbota, ima odigrati. Ljudi, malo onako, malo je glupo zbotovima, ali i zanimljivo je za video. Tako da, snimajte i vi zbotovima nekad, tako da. Odigrat ćemo još dve runde i vidimo se onda. Mislim, ne vidimo se, već vidimo u drugom videu. Komtate, taj će biti kraj ovog videa. To je kraj ove epizode u Bravlu. Ovo mi je prva epizoda Bravlu Starsa. Da. Sve sam se nešto umislila. Eno ga bulj. Ovo je bulj. Moram da bežim. Kako je kjel taj ljudi? Ljudi! Kako je kjel taj ljudi? Kako je kjel taj? Pasja me uvijek. Ljudi! Četiri bravlera. Bravlera. Jup! Još jedan čest! I imam 10.000 helta. Co jel me hor? Da, jej! Al... Jesse je bezobrazna. Ja sam ostao sa Jesse bom. Jesse begaj od mene. Vam, skinilo su me 5000 helta. Uči, energije. Nobu, nećeš. Au. Jedna ti, jedan tibu. A šta je se tešilo ovo? Ubila ga puškica. Moramo zaradit, još da otvorimo čest. Rekao sam još dva meča, lako zaboravljam. Ili brzo zaboravim. Da
ovaj meč i još jedan meč. Nadam se da ću zaraditi ovaj čest. Ako ne, odigrat ćemo još koliko treba da zaradimo. Ovo je malo dugački klip ili video. Tako da, zanomarite što ti posnimam. Jednak Bull i Shelly kolju se, kojeće se, ubijaju se. Ona se zove Gigi Mika. Kako sam ja uspio da pročitam? Ili ti Gigi Mike. Vi zamislite Gigi Dynamite. Bilo bi smiješno. Ljudi, znate kako bi... Kinzanitu bilo dobro da ubace u Brawl Stars? Tigarnica, to bi bilo baš dobro. Isto i to te ja, ljudi. I nula totala! Čekaj ljudi, moja aptika je završila, odigrat ćemo par meča s njom. Ajde izbaci komšinicu. O ne, minim ja. Ron and Beauty. Ja ne bi igrao s komšinicom. Neću da igram u troje. Ne volim u troje. Ne volim u troje. Dobro. Zašto je ovakav? Nisam ne bilo tako. Uvijek izbacila kad sam to igram s njom u dva. Ti si već gotova s videom. Ja ću odigrati još ovaj meč. Roso, pusti me da živim. Roso! Ili ti Roza? Bija me Roza! Roza, žuti se komoza. Šalim. Roza, dosta nije žuta. Šta je? Ne. Snimaš, on moraš otići u ono da bi isključila kameru. I pozdaril. Daril uletio u ono! Primo! Ne, ljudi, ubila me Rosa! To je to što se više mog videa, pa tako da... Poz! Ne, još poz, ali će sad biti poz. Čekaj. I... Sad sam tek počela...